kažem da je ona tačka na kraju onog pisma koje smo dobili pre dva dana. Ja sam to napisao, složio, a Rado on je pročitao. I love you. Kako bi ja znao kako je pismo? Ja uzeo sam pismo i sam učetao, otišao sam tamo, napisao sam sve što sam trebao da napišem. Vratio sam mu sanduče, nazad i rekao sam Radu. Mali Makedonac je dao igru. To nikome nije do para. Ovo, čuješ kako svi pričaju? Ovo me nije do pare, ovo me nije do... On je samo došao.